Lezio se na mene, gulao, podivlja sve. Pokušao sam... Sad tu treba vjerac. Pokušao sam ko čoveku da mu objasni, ali on... On je tek onda pune. Pare! Daj pare, hoće pare! Daj pare! Ništa me ne interesuje! Rok je do sutra u podne. Ne sekiraj se, ja ću ga srediti. Šefe, pokušao sam, dao sam sve od sebe, majke, ja ne... Ti! Znam si već jednom rekao da više neću da čujem tu reč. Ja sam pokušao, ja sam... Greška! Gde si ti pokušao? Greška, neće se. Radio je, možeš sve da zaboraviš, možeš da zaboraviš rođenog oca, rođenu majku, možeš da zaboraviš ženu, da zaboraviš decu, brata, sestru, sve možeš da zaboraviš, ali jednu stvar ne smiješ da zaboraviš nikad. Preživeće samo onaj koji može da kaže za sebe, ja sam uspeo. Ponovim rečeno. Ja sam uspeo. Ma ne, tako, sam mnogo više optimizma. Podigni glavu malo. Šta si ti, Radoje? Ja sam uspeo. Tako je. Šta si ti, Radoje? Ja sam uspeo, šefe! Uspeo sam! Uspeo! Uspeo sam. Ostalo je škart. Da. Ne zaslužuje da živi. Viš tako mu dugujemo par meseci. 12 meseci. Imamo 12 meseci. Molim te, gospodine Sofio, molim te. Ajde, prvo, idem na neko sam čuo. I dobro, šta ako mu dugujemo i 12 meseci, platit ću mu sutra, preko sutra, koju stotinu evrića, samo da rasprodamo nešto od ove naše robe, uostalom, da mu nije nas, nikomu ne bi ni ušlo vas ne bi voda. Tačno, šefe, tačno. Nego, stiglo je još jedno preteće pismo od neke žene. Znao sam, šta hoće? Novac. Ja. Kaže da će nas dati u novine ako je ne plati. Ja. Pazi da ne, ne uplaši. Nemoj šefe, molim te, znam tu budalu. Jednom je napala nekog čuvenog advokata. Čovek je ruke morao da promeni mesto, boravka je posao. E, otvori mu krize su radi. Zamisli! Bude letina. Eto šta je taj. Imamo i... Šta je to? Sudski poziv. Tužba za naplatu. Ko je tužbac? Muž. Kakav muž? Vidite, njegova žena je bila naš kupac. Da, i šta? Nije zainteresovan, jel? Ne zainteresovan. A kako ne zainteresovan? Frigidna. Frigidna, pa frigidnost je bolest, zato treba da se obrati lekaru. Mi smo tu da ljude usrećujemo, a ne da ih lečimo. Neka se obrati za frigidnost lekaru, šta mi imamo sad? Vidite, šefe, on kaže da je sve počelo onog dana kad su bili kod nas na prezentaciji. Nemoj mi reći, molite da se i oni razvode. Razvode se. E pa, neki je sa srećom. Jednog dana ćemo biti zahvalni zbog toga. Vidiš da su mi učinili sreće. Ali on kaže da se radi o prevari, šefe. Kaže da je našao nekog lekara, nekog advokata, lekara, eksperta, šta ti ja znam, koji će na sudu posvedočiti da je naš aparat nedelovan. Kontraproduktivan, šefe! Opasan po zdravlje, šefe! Pa ti znaš, radio je. Iza toga što mi radimo, stoji čitav tim eksperata. Možda on jednostavno ne može da ponese činjenicu da ga je žena napustila, ostavila, odrešala golubica, možda ga je napustila zbog toga što je on nesposoban. A možda ga je uhvatila u vezi sa njegovom sekretaricom, jer je možda on uhvatio nju u vezi sa njenim šefom. A možda on ne može da tuca. A možda je ona ušla u vezu sa svojom novom koleginicom i tako otkrila da je žene više odgovaraju od muškaraca. Ma, šefe, nije reč o tom! Ma, nego, o čemu je reč? Ajde, molim to, čemu je? A, njemu to čak i ne smeta. Na, a što mu smeta? Evo, pročitat ću. Da. Pre nego što pređem na glavnu stvar, molim vas da primite izraze moje najdublje zahvalnosti za to što ste rešili od velike mede i najveće u mom životu. Njeno ime je moja žena. Pa šta sam te? Ako ste ikada ikoga učinili srećnim, onda sam to... Eto, učinili smo čoveka srećnim, znači uspeli smo, devojke. Dalje, prelazim.
prelazi na glavnu stvar. A glavna stvar je nagrada, sigurno. Odšteta, šefe, odšteta. I on je koristio preparat. Kolika je ta odšteta? 200.000 američkih dolara, šefe, ostavio je broj i kreditne kartice i rok. 200.000 kartice i kartice, taj rok. Istekao je pre pola sata. I dobro šta ja sad imam sa tim, nisam kontaktirao advokata za to. Advokat je otkazao punomoć. Kada? Juče. Sve vaše predmete možete podići čim isplatite sve dospjele obveze. Stani to ovdje soči. Stani mi to soči. Koliko imaš tih koverata zavoda? Ja da bi sam izločiš. Koliko imaš džepova u tom sakolu? Drugi su to neki nađeničarski trikovi. Nećeš mi vada reći da imaš još neki kontakt. Imaš? Još jedan šofer. Evo. Od vaše supruge. Moje... Šta sad ona hoće? Eto, ne znam. Mislio sam da je ovdje reč o privatnoj pošti, a ja privatnu poštu ne čitam. Jadro je. Dokad ćeš ti meni život da zamorčavaš? Zar ja moram ovo sve da dobijam ovako, pred samu prezentaciju, zar mi postoji neko bolje vreme za to radio, da mi sve ovo saopštiš, da mi podeliš ove koverte, za moj želuda, za moj stomak, moram se da trti baš sad pred samu prezentaciju. Da, na šefe, danima pokušavam da obavesti klavonje, ali ovo su danima da je dobri! Izvinjam se, greška. I dobro, gdje je ovdje? Da, put gdje. Put. Tu je i marker, podsjetnik. Podsjetnik. Ili podsjetnik, je potreba podsjetnik. Sve je tu, šefe. Sve je tu. Sve je tu. Osim osme. Da, osme. Osme je kradio, osme je kusim, nekako da zaboraviš. Osme je najvažniji u našem poslu. Osme. Osmeh, da. Osmeh, devojke, osmeh. Da. A koliko je sati? Još 7 minuta, šefe. Još 7 minuta. A... Zašto da me otvorite? Mislim, pismo vaše supruge, možda je nešto važno. Ne truće gluposti šta bi ona važno mogla da piše. Poslijem da se skoncentrišem. Mozart! Mozart! Treba Mozart, daj Mozart! Daj Mozart! Oh, no.
Dobroveče. Dragi prijatelji i drage prijateljice. Dozvolite mi da vas pozdravim u ime multinacionalne kompanije Swindler and u svojenici Bad Company. Da vam poželim prijatno večer, da vam se zahvalim što ste nam ukazali svoje poverenje i što ste nam poklonili svoje dragoceno vreme. Da vam poželim puno zdravlja i sreće, zdravlja i ovako i onako, ali sreće, naročito sreće, jer samo onaj ko je srećan, taj može da bude i zdrav. Uostalom, sreća je ono zbog čega smo se mi večeras ovde i okupili. Ali o tom, potom. Prvo, kao što to običajno nalažu, da se upoznamo. Ja sam, dame i gospodo, već pune 3 godine. Glavni menadžer multinacionalne kompanije Swindler and u svojnici Bad Company. Moje ime se nalazi ovde, na ovoj kartici, koju veoma često nosim pored srca, što dovoljno govori o mom odnosu prema kompaniji u kojoj sam zaposlen. Ali ste moje ime mogli videti na pozivnicama koje ste sigurno dobili, jer radio je. Jer da ih niste dobili, večeras ne biste bili ovde. Je li tako? Rive, pristupi. Moj dragi kolega, asistent prvog reda multinacionalne kompanije Swindler and u svojnici Bad Company. Kažem asistent prvog reda, jer poslovna politika naše multinacionalne kompanije je u tome da glavnog menadžera, a to sam kao što ste već čuli, ja, uvek na prezentacijama prati asistent prvog reda. To je večeras moj dragi kolega, njegovo ime je ovde takođe na ovoj kartici koju on takođe nosi do srca, što dovoljno govori i o njegovom odnosu prema kompaniji u kojoj smo zaposleni. Dobroveče i dobrodošli, zadovoljstvo nam je što ste večeras sa nama i što ime kompanije Swindler. Rekao je svoj vici. Dakle, multinacionalna kompanija Swindler i u svojenici. Radivo je samo polako, Radivo je. Dami gospodo, da li je neko od vas čuo za multinacionalnu kompaniju Swindler i u svojenici? Gospodine, da li ste mi čuli? Ne. Niste? Ne, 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 niste. A vi, gospodine, gospodjo ili gospodine, da li ste mi čuli? Ne. Ne vidim dobro od ove razpotreba. Ne, ne, nije ni čudo. Imam logičko objašnjenje za to. Naša multinacionalna kompanija je na ovim prostorima prisutna tek nekih cirka 2 meseca. Ali strategija razvoja naše multinacionalne kompanije je u tome da osvojimo i ove prostore. A kako ćemo ih osvojiti? Tako što ćemo osvojiti vaša srca. A kako ćemo osvojiti vaša srca? Tako što ćemo vas učiniti srećnima. Da ćete nam to do kraja života pamtiti. Nikada nećete zaboraviti multinacionalnu kompaniju Swindler and u svojnici Bad Company. Dakle, dame i gospodo, multinacionalna kompanija Swindler i u svojnici osnovana je 1982. godine, da, daleke 1982. godine, sada već prošlog veka,
da osnivač naše multinacionalne kompanije bio je veliki mislilac i humanista, profesor gospodin Tom Swindler. Da, profesor gospodin John Swindler je osnovao našu kompaniju 1982. godine i ona se od tad svake godine neumitno širo razvijela i mi smo danas prisutni na svim kontinentima. Na svim kontinentima, ili tako radimo je, imamo naše predstavništva, zastupništva, ekspoziture, strategija razvoja naše multinacionalne kompanije u tome da osvojimo svaku tačku na zemaljskoj kugli. Od nedavno zastava naše multinacionalne kompanije se nalazi i na najvećem vrhu Evrope, Mont Blanu, na krovu Evrope. Lično je naš osnivač, gospodin profesor John Swindler, svojeručno, jako se mog u šijanju i krojenju od malog parčenceta platna sašio zastavu naše kompanije, a onda je lično, svojeručno, ponovo i popoje na najviši vrh Evrope, na Mont Blanc, na krov Evrope, a onda je tu na tom krovu Evrope svojeručno zabuo među robove i ona sad tu na Mont Blancu vijori nošena vetrovima Evropske unije. Da. Evo kako je sve počelo, dami i gospoda. Veliki mislilac i humanista profesor John Swindler, Nobelovac, žalovac, da. Ali eto, nije jadnik, jadnicak jedan njemu dece, radimo joj. E pa, nikako mu ti odnosi sa ovim lepšim polom nisu išli, nije mogao tu da nađe neku vezu, on se potpuno posvetio nauci i sad, pošto nije mogao da ima decu, on je kao veliki humanista usvojio dva dečaka. E onda je nad njima vršio godinama opite i eksperimente pokušavajući da ih učini srećnim. I kada je nakon nekoliko godina uspeo da ih učini srećnim, on ih je uključio u posao, zaposlio ih u našoj multinacionalnoj kompaniji. Od tad, jedan od tih dečaka je generalni direktor proizvodnje multinacionalne kompanije Swindler i usvojenici, a drugi je šef marketinga u istoj multinacionalnoj kompaniji. Oto je ovaj drugi deo naziva naše kompanije i usvojenici. U ovaj projekat profesor gospodin John Swindler je potrošio 16 godina svog života i rada i sam svoj kapital. Dobro radio je, znam, 12 godina! 12 godina svog života i svog rada i sam svoj kapital, ali vredalo je, dame gospodo, vredalo je! Pre nego što je osnovao našu multinacionalnu kompaniju, profesor gospodin John Swindler je bio profesor na jednom priznatom, poznatom i prestižnom američkom univerzitetu, na kome je predavao etiku po Bolonjskoj konvenciji. Jednog dana, jedan njegov student rekao je rečenicu koja će iz osnova izmeniti život i karijeru profesora gospodina Johna Swindlera. Na sva tri ispitna pitanja radio je, taj student je odgovorio samo jednom jedinom rečenicom, citiram, dame gospodo. Čovjek je nesrećno biće, nepopravljivo nesrećno. Profesor gospodin John Swindler se samo blago osmehnuo i rekao, dragi mladi kolega, to što ste rekli je mudro i veoma tačno. Ali nedovoljno za prelaznu ocenu. Tako je, radio je nedovoljno za prelaznu ocenu.
Zbog toga je profesor gospodin John Swindler tog mladog nesrećnika oborio. Ali onda se u tom trenutku nešto srušilo u profesoru Johnu Swindleru. Ta rečenica će nastaviti da ga prati kroz život. Ona će se prilepiti za njega kao velika pijavica, kao veliki krpelj. Ona će postati njegova obsesija, njegova noćna mora, ali i kamen temeljac za veliku građevinu kakva je naša multinacionalna kompanija Swindler i usvojenici! Da! Dame i gospodo, čovjek je nesrećno biće, nepopravljivo nesrećno. Ali da vidimo zašto je to tako i zašto to uopšte mora biti tako. Gospodjo, da li vi znate zašto je čovjek nesrećno biće? Ne znam, ne znam. A vi, gospodine, da li znate zašto je čovjek nepopravljivo nesrećan? Za one koji veruju starozavetnom predanju, mi imamo odgovor. Da? Dame i gospodo, kao što znate, Bog je stvorio čoveka, je li tako? Da. I nas je kao sredno i smereno biće. I naselio ga u Edenski vrt, u raj. I čovjek je bilo lepo u tom Edenskom vrtu, u raju. I čovjek bi se i danas baškario u Edenskom vrtu da se nije dogodilo šta? Adama plus Eva plus zmija plus voćka jednako prvobitni grej. Jebi ga i meni sa tobom, da znam, molim, ekspan. Dakle, prvobitni grej. Eto! Neko zame i gospodo odgovora na pitanje zašto je čovjek nesrećno biće. Veliki je spisak svih naših nesreća, dame i gospodo. Koliko ljudi, toliko nesreća. I svaki čovjek misli da je ona njegova nesreća jedina prava i najponovljiva. Pričajte nam priču, ono filatelista. A da, jest, evo, bravo, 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 ja nam nikakve koristi od ovoga, ja nam nikakve koristi. Da, i veoma interesantna priča o jednom mom poznaniku filatelisti koji je sakupljao poštanske markice. Da, on je bio duboko nesrećan zbog toga što u svojoj kolekciji nije imao makar 200 poštanskih markica. Kada je skupio 500 poštanskih markica, on je bio duboko nesrećan zato što u svojoj kolekciji nema 1000 poštanskih markica. A kada je sakupio 3000 poštanskih markica, on je onda prodao svoju kolekciju i počeo da skuplja značke. Radujete, pa ti znaš ono moj prijatelj, išli smo kod njega na pasulj. Taj moj prijatelj je duboko nesrećan. Okoliko ono nesrećan. Zbog toga što njegova rođena žena nikad neće skuvati pasulj, niti će naučiti da kuva pasulj onako kako ga je kuvala njegova pokojna majka. Moja tašta je genije. Ona je genijalka. Ona kaže da je samo dva put u životu bila nesrećna. Prvi put kad je upoznala mene kao svog zeta. I drugi put kada je gledajući onaj izbor za mis sveta zaključila da je u svojoj 20. godini, bila 100 puta lepša od one uspijuše bez sisa i tupeta koju su proizveli za mis univerzum. Hajde, mogu da razumem što je bila duboko nesrećna,
zbog one ospijuše koju su proizveli bez isi i dupetu koju su proizveli sa mis univerzuma, ne mogu da shvatim zašto je bila duboko nesrećna kad je upoznala mene kao svom zetu ili tako radio. Da, ali, vidite, dame i gospodo, ja mislim da čovek nigde toliko ne ispoljava svoju maštovitost kao u izmišljanju razloga za nesreću. Pritom, ne mislim, radio je. Zvote. Pritom ne mislim na ovu duboku nesreću, neku ličnu ili porodičnu tragediju, već na onu metafizičku, na onu iracionalnu nesreću, filozofsku nesreću, kao što je, recimo, evo, slučaj mog kolega. Kolega, ako to nije tajna, priđite kolega, recite nam nešto o vašem slučaju. Da li ste vi srećni ili niste? Zašto? Šta, niste srećni? Ali ćete biti srećni, je li tako? Ne. Nego kako, znači, vi ste srećni, ali ćete biti nesrećni. Vi ste nesrećni, ali... Voleo bi, mislim... Vi mislite, kolega. Dobro, to je dobro. Mislim da bih bio malo manje nesrećan kada bih bio malo više srećan. Čuo da je neko rekao ljubav.
Da li sam čuo da je neko rekao ljubav? Pa to je odlično. Ljubav, bravo, ljubav. Da, divno, odlična ideja. Ljubav, ljubav. Ljubav! Napisat ćemo ljubav. Da, ljubav. Joj, ljubav. Ljubav, odkad nisam čuo tu reč. Ljubav, odkad nisam čuo. Podsjeti me. Šta to beše? Ljubav. Bar za tren, piti za ljubljenje. Podsjeti me, šta to beše, ljubav. I bar na tren, piti za ljubljenje. Ja davno nikog ne ljubim. I spreman sam sve da oprostim. Policajac je duboko nesrećan zato što misli da zaslužuje bolje kriminalce. Kriminalci su duboko nesrećni zato što misle da zaslužuju bolje policije. Vernici su duboko nesrećni zato što misle da zaslužuju bolje Boga. Bog je duboko nesrećan zato što misli da zaslužuje bolje vernike, to jest vas. I tako je bilo od pamtiveka pa na ovamo. Sreća, sreća, krupnim slovima napisati sreća, da, sreća, da li se može kupiti ili imati. Da li sam ja to čuo besmrtnost? Da li sam ja to čuo besmrtnost? A ajte molim vas, a lao vam ćote, šta je? Htjeli biste da budete besmrtni?
Uvek mladi i lepi kao grčki bogovi. Brzužnost. Kako to jezivo zvuči. Profesor gospodin John Swindler je pre nekoliko godina sproveo jednu anketu među građanstvom. Postavio je grupi ispitanika jedno pitanje. Da li želite da budete besmrtni? Što mislite, koliko njih je potvrdilo taj odgovor? Potvrdilo ih je 90% da žele da budu besmrtni. Kada je to isto grupi ispitanika profesor gospodin John Swindler postavio drugo pitanje, koliko njih je u životu bar jednom poželelo da umru? Šta mislite koliko njih je odgovorilo sa da? 100% njih je odgovorilo sa da! Meni ovde nešto nije jasno, dame i gospodo. Ništa mi tu nije jasno. Ne, kao da tu neko malo... Zajebava. Ovi 100% ispitanika koji su odgovorili da bi poželjeli makar, da su poželjeli makar jednom u životu da budu nesrećni, bili su beskrajno nesrećni. Prema tome, besmrtnost jednako beskrajna nesreća. Dame i gospodo, da li biste sada želeli da budete besmrtni? Pa i grčki bogovi su se odrekli besmrtnosti. Ništa ih ne viđam u poslednje vreme. Da, sreća. Da, sreća. Da, stali smo kod sreće. Da li se sreća može kupiti ili ne može? Da li se sreća može kupiti ili ne može? Brzo. Nepotrebno prečetati. Može, ne može. Da, ovako. Da mi, gospodo, da je meni neko pre 4 godine postavio ovo pitanje, bez razmišljanja, jasno i razgovorno bi rekao da ne može. Ali tada nisam poznao profesora gospodina Johna Swindlera. Ja danas poznam profesora gospodina Johna Swindlera i njegov izum i mogu sa punom moralnom i materijalnom odgovornošću da vam potvrdim čak to i da potpišem da se sreća može kupiti. Prema tome radi ovaj predsjed, evo, ne može. Da, dami gospodo, sreća se može kupiti i to po veoma jeftinoj ceni. Ali... A čuli smo mi za neku čaranu formulu. A da, jeste. Evo, devojke, vidiš, radi ovaj kako, devojke, pomaz, ne? A njima ću da dam podarak, tebi ću da dobiti nam platu, evo. Da, čarobna formula profesora gospodina Johna Swindlera glasi. Happy Maker. Happy Maker. Palka, aparat koji će vas učiniti srećni. Nesreći san. 8. svetsko čudo. Najveći događaj u istoriji čovečanstva od velikog praska pa na ovamo. Najveći izum. Izum nad izumima. Izum nad izumima. Najveći najhumani izum od kad postoje. Jer zumite li, dami gospodo, stojim ovde sam razgolićen pred vama u svojoj iskrenosti i tvrdim vam da uopšte ne preterujem. Ne, dami gospodo, ja ne preterujem. To je najveće čudo koje postoji na ovom svetu. Ako budete ostali sa nama do kraja ove prezentacije, ako vas budete pažljivo slušali, vidjet ćete da čudo postoji i mi ćemo vas u to i ubediti. Ali ja sada vidim da biste vi hteli da mi postavite još neko pitanje. Vi se sigurno pitate zašto ste vi večeras ovdje? I zašto ste baš vi izabrani? Da li sam pogodio? Da, pogodio sam. Kolega? Da, zašto smo izabrali baš vas?
Što smo izabrali baš vas? Zašto smo izabrali baš vas? Kolega! Eto vidite, kolega, mi smo vas izabrali. Kolega, da li vam to zvoni telefon? Ugasite ga, kolega, isključite. Ugasite ga, kolega, idiot, ugasi taj telefon. Na promociji smo. Na promociji smo. Na prezentaciji. Prezentacija. Jeste. Prezentacija što vam je. Idiot, ugasite. Kaže da će baciti mamu, ako se ne javite. Pa moj, još, nije nešto rekla da nije to i učinila. Alo, dušo, pa ne. Imam prezentaciju, imam prezentaciju, moj, pa ne, dobio sam, da nekoliko sekundi pre početka prezentacije, pa znaš da nemamo novca da ti to kupim. Ne, ne, da i dobro znaš da dobio sam. Ne, nije razumno, dobio se, čisto se oči da se znači. Kako smo izabrali baš vas? To je jednostavno pitanje i to pitanje ima i jednostavan odgovor, ali pre nego što vam odgovorim na to pitanje. Kolega radi. Pa dajte, molim se, prezentacije, dajte, poljubite se, molim se. Ali pre nego što odgovorimo na to pitanje, ja bih vam postavio jedno pitanje, ali da mi iskreno govorite. Molim se. Da li ste bar jednom u svom životu bili na nekoj prezentaciji? Mislim da je to jednostavno pitanje. Govorite mi, da li ste bar jednom u životu bili na nekoj prezentaciji? Pa ti slabo vas čujem. Glupo pitanje sam postavio, kolega. Evo moj kolega, Radivoj i ja imamo bogato iskustvo što se tiče tih prezentacija. Bože, da je koje dofi Radija. Zdravi, sve nisu nudili i na kakav sve način. Jednom me jedna veštica umalo nije ugušila sa jastukom pokušavajući da mi dokaže kako je njena postelja napunjena najfinijom engleskom vunom kroz koju može da se diše. Posadila me na stolicu. Bio sam posađen kao kvočka. A onda je počela da mi postavljala na glupa nesuvislo. Kako se zove? Prekrivo. Odakle ste? Dom. Koliko imate godina? Dom. Na čemu spavate? Na krevetu, na čemu bih drugo spavao, kao se mi. Da li volite prezentacije? Alergičan sam na tu reč, dobijem ospicu, dobijem. Sad se češe. A onda sam primetio kako mi polako prilazi iza leđa i osjetio sam kako se moja glava našla između njenog stomaka i jednog ogromnog jastuka. Dišite! Opustite slobno! Normalno da dišim! Greška! Neće se ponoviti. Na njivo je. Izvolite. Izvolite, da li si ti normalno? Tedo da je kažem, gospođo veštice, ja bolujem od alergične upale sinusa, jedva dišem i bez te vaše jasnočine. Ali sam prečutao, nisam joj rekao ni reći, jer onda je ona nastavila da priča. Ja nisam rekao ni reći, ja sam bio u panici totalno. Imao sam osjećaj kod da neko
snima skrivenom kamerom neki... Snaf film. Jeste, taj film, snaf film. Kroz glavu su mi prolazili slike moga pogreba, moje sahrane. Bio sam na Ivici, hteo sam da skočim, da se otrnem iz zagrljaja smrti i da pobegnem od te veštice i njenog asistenta, ali niste. Nisam. Odlučili ste da umrete hrabro i dostojanstveno, kako i prilici jednom šestu. Jeste, tako je, jer ko zna kad će mi se pružiti još jednom takva prilika. A onda sam primetio tu vešticu, kako je zgrabila me iz tih jestog i kako je počela da ga stiska svojim počerdama, iskočili su joj trbušni mišići, čuo sam kako joj krče, se greva i kako viče. Ne volite prezentacije. Ne volite. Ne volite. Da, obožavam prezentaciju, obožavam prezentaciju. I smatram da su te prezentacije jedini ispravni i mogući način da kupcima ponudim svoju robu. Tako i tako sam se ja spasao od te veštice, da, izvukao sam živu glavu. Jel' ga, redio je... Pa ti znaš moju ženu, ti znaš moju ženu. Kako je znaš? Kako ti znaš moju ženu? Ja istina sam poznam više. Ja? Da. Ovo je... E pa, moja žena! E ona prošle godine... Naprosto nije bila hipnotisana od strane jednog napoderisanog manijaka. Zavisuju... Dao joj je ponudu od ček 70% popusta. Da, ukoliko odmah potpiše ugovor i isplatu prvu ratu. Da. A onda nas je vozio jedno 150 km nekim putem. Po noći išli smo da probudimo moju taštu i da pozajmimo 400 evra da bismo platili prvu ratu. Normalno mojoj tašti nije bilo nimalo prijatno, ali nam je dala tih 400 evra. Mi smo platili tu prvu ratu, ali na tome se sve završilo. Mi smo čak iskoristili i nagradno putovanje u Egipat u Hurgadu, jer nagrada nije uključivala troškove avionskog prevoza, a mi kad smo platili prvu ratu 400 evra, nismo imali za avionske karte i... E, ali nije bižao. Mislim, ta prezentacija mi je pomogla da shvatim da smo moja žena i ja mnogo različiti, da između nas nema ničeg zajedničkog, da. Ali najgore su šefe kad nam se vole uzmeći. A, ti, joj, koje je to slovo? Koje je to slovo? Onako s vrata, uđe. Vi vas nečem deranžirati. Vi nemate nikakve obaveze prema nama. Mi smo tu da vam samo objasnimo o čemu se radi i da se vama provedemo jedno divno večer. Svi su isti. Jeste kod ih štancuju na istoj mašini. Prepišu vas do ponoći, a kada ih smognete snage da im se odobrete, da ih kažete ne hvala, nemam, mara oni oni prosto pobesne. Polude šefe, zato što su uzalo to više mi razočarani su, razočarani, mislili su da imaju posla sa finim ljudima. A ne sa nekom tamo bagrom koje je gore od onih afričkih primitivaca koji neće da prihvate ništa novo što dolazi iz civilizovanog sveta. A dali su vam, vidi šta su vam sve dali, ponudili su vam 70% popusta, pa gde to ima? Nigde nema što u Srbiji ima! Svi ti glupi prezentatori imaju svoje ciljne grupe. Jeste, tako je. Evo, devojka, svi ti glupi prezentatori. Kakvi prezentatori imaju svoje ciljne grupe? Brižljivo biraju te ciljne grupe. I u njih biraju one ljude koji imaju malo mozga, mnogo para da kupe ono što im oni potvuraju. I obično biraju bračne drugove, zato što bračni drugovi razmišljaju o porodici.
biraju bračne parove. Uostalom, kad tad će jedan od njih iz bračnog para nekog uspeti da se upeca na njihovu vodicu, obično je to žena. Sad se upecala, uhvatila je mama, sad je vataj, ali mi nemamo. Mi nismo takvi. Dami, gospodo, mi nismo takvi. Nismo. Ne. Nema takvi. Imate li neki uslov? Da, uslov. Imamo. Jedan uslov, bitno je šta? Bitno je da je naš klijent živ. Da, na tvima čak ni mi ne možemo prodati sreću. Tako je, kolega. A koga birate među živima? Kolega, kome to koga birate, ove ljude što sede ovdje? Da. Mislim, evo, pitanja. Ono vaše pitanje. Kako smo izabrali baš vas, pa jednostavan je odgovor. Nismo vas birali. Konsultovali smo kompjuter i on je putem slučajnog uzorka izbacio prvih 60-70 imena i prezimena i eto vam odgovora na pitanje zašto ste baš vi večeras ovdje. Ali ja vidim da vas muči još neko pitanje. Vidim da vas muči još neko pitanje. Zašto smo mi izabrali baš ovakvu metodu i ovakav način prodaje? Jesam li pogodio? Jesam. Evo, dame gospodine, obično uvek pogodim. Ja idem korak ispred vas. Ja tačno napred znam šta vi mislite. Kolega, samo ispavajte. Tiho spavaj. Da, slušaj, ovako, kolega, gdje smo ustali? Gdje smo ustali? Način prodaje. Da, zašto ste izabrali ovakav način prodaje? Ovakav način prodaje. Vidite, dame i gospodo, kada budete isprobali blagotvornost naše Happy Maker, kada budete saznali sve njegove domete, pa vama više ništa neće trebati. Vi ćete imati sve što vam je potrebno. Vi ćete srećni. Nećete više kupovati one isprazne i bezvezne stvari koje vam svakodnevno nude koje kakvi prodavci magla. Jer ćete imati sve, vi ćete srećni. A onda će oni krenuti u hajku na nas. Pa će reći da je Happy Maker prevara. Da je Happy Maker šećerna vodica za lakove. Da je Happy Maker nedelotvoran i da je štetan po zdravlju. Da bismo preduhitrili te intrige. Mi smo vas pozvali, dame i gospodo, da baš ovdje sa vama, u ovom direktnom kontaktu, oči u oči što se kaže, da vam predstavimo naš Happy Maker, da znate kako on funkcioniše, da znate kako možete na najlakši mogući način i po najpovoljnim cenama da dođete do njega. Zato mi smatramo da su prezentacije najbolji i jedini mogući način za distribuciju našeg Happy Makera. Mi vam, dami gospodo, nudimo čudo i moramo vas uveriti da čuda postoje. Da. Možda da pokažete taj vaš aparat pošto? Da! Kolega, molim vas, vaš aparat. Dame i gospodo. Evo ga. Čudo. Pod kojim drhti moja ruka. 16 godina su profesor, gospodin. Dobro, 12, radimo je na prekidanje. 12 godina su gospodin profesor John Swindler i njegovi saradnici radili na ovome. Hiljade i hiljade miševa
kunića, kokošaka, mačaka, ljudi. Prošlo je kroz laboratorije, naučne radionice, multinacionalne kompanije, Svindler i usvojenici. Stotine dana i neprospavanih noći. Milioni dolara! I rezultat je, evo ga, ovde. Happy Maker. Aparat koji će vas učiniti sreći. Ja ovde sebe vidim. Da, da, Happy Maker je čudotvoran. Ne, ne, stani, ja ovde sebe vidim, ovde, a oni ne veruju. Oni ne veruju da ovo može da ih učini sreći. Da, ovaj minijaturni aparat, ovo ne veruju. Pogledaj, vi ne vjerujete da ovo može da vas učini sreći, moj minijaturni aparat. On je ovako minijaturan u novoj generaciji, da bi mogo da stane u svaki džep i da bi svako mogo da ima svoj Happy Maker da ga nosi sa sobom. Da, da, dame i gospodo, a! Bože, to je kao kada pitati Isusa Hrista kako je pretvorio u vino, mislim. Za sve nevernike. Mi, čudotvorci, ne otkrivamo svoje tajne. Šalim se. Uskoro ćete saznati kako deluje Happy Maker. Ispričajte im nešto na vašoj prezentaciji, devojci, što vam je... Pa ne, pa da, pa baš ste se toga lepo setile, devojke. Da, pre nego što vam objasnimo kako deluje Happy Maker, ispričat ću vam o jednoj prezentaciji koja se desila pre nekoliko meseci. Jedna devojka, ovako baš kao što ja ovdje se vidi, ustala u jednom trenutku i krenula i izađe napad. Ja sam ovako šao, začuđen, zbunjen i pitao sam joj, gospodice, izvinite, vama se naša prezentacija ne dopada? Ne, rekla je, ja imam već svoj Happy Maker. Pitao sam je da nam pokaže svoj Happy Maker, a ona je rekla da bi to vrlo rado učinila, ali eto, nije u mogućnosti, pošto je njen Happy Maker u gaćicama njenog vernika. Ne, dame i gospodo, mi vam ne nudimo to. Mi vam nudimo apsolutnu, potpunu istinu. Sada ćete čuti kako Happy Maker funkcioniše od mog kolege, asistenta prvog reda. Kolega, izvolite. Happy Maker. Happy Maker je čudotvorna sprava. On proizvodi struju niskog intenziteta koja uz pomoć materijala od koga je Happy Maker napravljen, deluje na vaše srce. I čini da vaše srce deluje kao srce zrelog, srećnog čoveka. Mi vam sada ne možemo reći na kojoj frekvenciji on radi i od kog materijala je napravljen, ali mogu vam reći da je presvučen finom pozlatom, tako da gospodin može poslužiti evo, na vašem lančiću kao pločica ili na ogrlici. Da. Aparat je fabrički podešen da deluje optimalnih 66 sekundi, što je sasvim dovoljno vreme. Naš savjet vam je da pre upotrebe Happy Makera izaberete neku prikladnu muziku koju ćete slušati i pre upotrebe, i za vreme upotrebe, a i posle upotrebe. Da, naša preporuka je da to bude Wolfgang Amadeus Mozart. Sasvim slučajno, mi kolega radili imamo ovdje nekoliko kompaktiskova koje možemo da vam po veoma niskoj ceni, evo, večeras na prezentaciji Wolfgang Amadeus Mozart, mala noćna muzika. Da, na music, jeste, jeste, pravo si radi ovaj. Međutim, ali, ovdje ima jedno ali. Ali što nevojci se. Tako je, kolega Radiloje, upravo ste, kolega Radiloje. Uključili ste aparat savršeno deluje, vaše srce savršeno radi, ali nešto u vama pruža otpor. Zamislite, dame i gospodo, vaš
mozak vam ne da da budete srećni. Vaš lični, personalni mozak vam ne da da budete srećni. Jao, fantastičan pronalazak profesora gospodina Johna Svindlera, najveći u ovom veku. Razum se protivi vašoj sreći. Šta ćete sad, kolega Torno? Saradnici profesora gospodina Johna Svindlera, koji deluju pri našoj laboratoriji u multinacionalnoj kompaniji Svindler i osvojenici, doskočit će vašem mozgu. Hoće kome, ako neće svoj svome. Jeste, u ostalom, i Mirodra nije poznata, ona kontrola mozgova, ali ovo nije to, dame i gospodo. Kolega, molim vas, pridržite Kepi Maker. Šta sad kažete? Mi imamo jednostavno rešenje. Da! Na unutrašnjem obodu ovog specijalnog kačketa nalazi se jedan mali aparat. Nevidljiv ljudskom oku. Taj aparat smo nazvali blok arizum. Kolega! Blok kažite, kako Reason. Blok Reason je također čudotvoran aparat. On emituje signale, slične radiotalasima. I ti radiotalasi deluju baš na veliki mozg, na koru velikog mozga koji vas sprečava da budete srećni. Da, Blok Reason. Ovdje, na potiljačnoj strani ovog specijalnog kažnjeta, nalazi se jedno dugme. Snažnim pritiskom na to dugme mi aktiviramo aparat Blok Reason i on deluje 99 sekundi, što je sasvim dovoljno vreme da spreči vaš mozak u tome da pomuti vašu sreću. Da, jedan savjet, dame i gospodo, pre upotrebe Happy Makera uvek upotrebljavajte Blok Reason. Zašto? Zato da bi ostvario puno dejstvo i dao optimalne rezultate. Da. E pa, dami gospodo, mi vam večeras, samo večeras, nudimo Happy Maker i Blok Reason po jednoj sasvim optimalnoj ceni od 490 evra. Da, a uz Happy Maker i Blok Reason da vidimo šta vam to još nudi naša multinacionalna kompanija Svindler i usvojenici. Imamo ovdje niz odevnih predmeta, propagandnih odevnih predmeta, koje će vam sada moj kolega, koji je asistent prvog reda, a inače u opisu poslovnih radnih zadataka asistenta prvog reda je da radi i kao manekenka, on će vam sada pokazati naše propagandne odevne predmete koje i večeras normalno možete ovdje kupiti po veoma povoljnoj ceni. Počet ćemo od gaćica. Kolega, gaćice, imamo svih boja i svih veličina. Imamo tanke, imamo muški, imamo ženske gaćice. Na svim gaćicama je i logotip i naziv naše firme Happy Maker! Naša isto propagandna odjeća, evo imate ovdje nazive, evo sad ćete vidjeti, kolega će sad obući. I imamo majice u svim bojama, u svim dizajnima, sa štrafama, sa prugama, također na svim tim majicama je Happy Maker! I od pozadnji isto Happy Maker! Također imamo i jakne
jakne, Božu Bogu i sa kapuljačama i bez kapuljača, ali prvo tada su baviti mu cijeni gačica. Cijena gačica je 19 evra, cijena majice je 29 evra, cijena ovih jakni koje vam sada nudimo, također naših reklamnih propagandnih jakni 59 evra, imamo jednu bolje jakne, imamo ovako šarene jakne, jakne sa kapuljačama, jakne bez kapuljača, evo, jakne sa kapuljačama, i pete, evo, pozadnji, isto, Happy Birthday! Kolega sada djeluje ovako, okrenite se kolega, evo djeluje kao Happy Rapper. Da, evo djevojke, evo, evo, 1, 2, 3, Happy Bravo, bravo, devojke. Evo, sad ćemo preći onu glavnu stvar, onu najvažniju stvar, onu stvar zbog koju su večeras svi ovi ljudi došli ovde, da pređemo sa teorije na praksu. Moj kolega i ja ćemo sada praktično pokazati kako deluju Happy Maker i Blok Risa. Kolega, stavite naš specijalni kačket. Da. Kolega, opustite se. Opustite se, opustite se. Tako je to. Tako, kolega, gdje se nalazite, kolega? Znate li gdje se nalazite? Koncertna dvorana. Ej, bravo, bravo, koncertna dvorana. Nije Lisinski, nego neka druga, dobro, svejedno. Koncertna dvorana Petra Slovenski. Dobro, može, znači ta koncertna dvorana i vi ste u koncertnoj dvorani. Sada ćemo, kao što smo rekli, pritisnuti ovo potiračno dugme, ovo dugme na potirku, da bi Blokarizam proradio. Teraz, evo ga Blokarizam radi. Kolega, da li čujete muziku pošto ste u koncertnoj dvorani? Kolega, da li čujete muziku? Čujem telefon. Nego, da li čujete muziku, kolega? Mogli li šta? Ma, isključi ga, idiote! Od vas. Od mene, evo, izvini, što sam trebao cijeli. Greš. Da, da, dušo, šta? O, ma, rekao sam ti da nemam novca da bi ga bacio na te stvari. Šta je, oprošteno pismo, pa nisam stigao da ga pročitam, dobio sam ga pre same prezentacije. Šta, hoćeš da se ubiješ? Ne, mene ćeš da ubiješ. Dobro, ako će to da te usneći. Dobro, šta, gdje, gdje si, gdje si nas? Ona je na recepciji ovog hotela. Ovog hotela? Drži bombu i drži kao taoca recepcionara. Evo, dušo, budi tu, evo stižem, bez brige, budi tu, šta se kaj molim te, budi razumna. Stiže, kog hotela? Evo, sve, sve, sve.